Ćao, ja sam Jovana, danas je petak, a vi gledate Show Off. U novom jutru na TV Pinku ove nedelje dogodio se mali incident kada je glumica Radmila Živković u programu izjavila nešto što nikako nije smela. Uglavnom poznajem tu elitu, uglavnom. I kako je mišljenje o toj eliti koju poznajete? Pa ima jedan fenomenalno gledalo elite, a to je nešto što svi kritikuje, to je ovaj reality program koji se zvao Zadruga, pa Zadruga nisu uspeli da se konsoliduju učesnici, inače to je, ja kažem, zatvorska psihijatrija, to što se dešava unutra, to je bukvalno to, ali to je svuda u svetu, postoji takav format, kako se zove. Međutim, ovaj potez koji je napravljen, da se sada ta zatvorska psihijatrija zove elita, to je takva šamarčina. Nećemo o tom. Molim, zašto nećete? Kakva zatvorska psihijatrija vas popala? Šta ste vi uopšte mislili, ko je elita ako nisu oni? Da niste mislili da ste možda vi glumci, vaše kolege? Neće da može. Znate šta, Radmila, ovo vam je sada momentalno crveni karton. Ja se iskreno nadam da ne radite više ni u jednom pozorištu, jer će to pozorište sutra da zatvore. Ništa, ajde sad, ovako kako je, pa sledeći put pamet u glavu. Velju Ilića ujela zmija, poznato u kakvom je stanju. A prema našim saznanjima prebačena je na toksikologiju, prvo je bila na ispiranju, a onda su je priključili na infuziju i nadaju se da će se mučenica nekako oporaviti od tolikog alkohola. Jovana Jeremić je dobila mural na Dorćolu, međutim on je ubrzo uništen, a onda se voditeljka oglasila na društvenim mrežama gde je objasnila kako mural nije uklonjen, već je samo premešten na mesto gde je ona gazdarica. Ne. I mi smo prvo mislili da je u pitanju klinika za psihijatriju, ali se onda ispostavilo da je neka obična stambena zgrada. A kad smo kod poznatih, evo još jedne zanimljive izjave Didi Janković. Kad sam bila klinka, tata me vozio uvek i mama. Nisam tada baš imala vozača, jer naravno nisam bila svetska zvezda. Sad kad sam svetska zvezda, moram da imam i obezbeđenje i vozača i sve što ide uz to. Pa čekaj, zar ti dalje ne vozi tata? Nije to tata. A, to joj je muž. Ja se izvinjam, onda moja greška, pardon. Pa dobro, sad ne znam da li si svetska zvezda, ali je sasvim sigurno da je Jovana Jeremić konačno dobila ozbiljnu konkurenciju. Bosanac Elmedin Karić u Busovači živi sa dve žene, drugu je doveo iz Ukrajine. Što bi Era Ojdanić rekao? Šta bi ja tek radio da se prezivam Karić? Inače, predsednik je opet bio na TV-u i opet u ćirilici i opet je poneo tablu. I opet nije bilo pravih novinara da ga nešto pitaju, baš onako kako on voli. Kada sve to, kada... Jel ima neki problem ili... Taman čovek reši novinare, a onda kamermani počnu da prave problem. A čuti, dobro si ti prošao. Zamisli da si coktao ko ona nevaspitana novinarka u Briselu. Pa tačno bi dobio onom hemijskom preko usta. Wait a second, please. Sačekajte malo. Please, do it. Come on, please. Predsedniče, imam ja za vas nekoliko pitanja. Eto, američki ambasador u Prištini, Kuvenijer, kaže... What's your problem? Šta je vaš problem? Nemam problema, predsjedniče. Problem je sa nekoliko pitanja. Svi čekamo da postavimo barem jedno pitanje. Pa šta vam je problem? Što cokćete dok žena postavlja pitanje? Ne razumem vas. Prvo ja sam pozvao srpske medije, rekao sam nemam problem da svi vi dođete. A što cokćete? Od koga ste to naučili da cokćete? To vas uče kao, to je bonton poseban. Ispričavam se.
Hvala što ste se ispričali. A ne obraćajte pažnju, koleginice, ništa lično to nije. On tako i s nama, mi smo do duše već navikli. Aj, ne znam da li ste znali, predsjednik je delimično odrastao na ulici. Ja sam delimično na ulici odrastao. Nije mene jednom policajac dovodio u stanicu i sa stadiona i odavde i odavde. Pa ćete sad vide mi pretite, ne znam šta. Tako da praštajte. A što se bontona tiče, otkriću vam nešto. Coktanje je dozvoljeno, ali samo ne. I za sam kraj, šta je ovde Rita Ora pitala Novaka? Naprimjer, misliš li da bih uspela bar tri arene da napunim? Moj Zemo, jesi video kolika je inflacija? I čekaj, baš ništa od mesa ne jedeš. A ta piramida u Visokom izgleda baš kao brdo. E, vidi, pustiš ta priča Dua Lipa, ja znam da je ajvar vaš. I šta kažeš, kad ste otišli s Kosova? A bio je ovo kratak pregled događaja samo na Nova RS. Budite i sledećeg petka uz Show Off.